Prvo želim svima da poželim dobroveče i da se zahvalim što ste došli na tribinu princ Đorđe Karađorđević, senka nad Srbijom. Naravno, ova tribina je kao i sve ostale u organizaciji kulturnog centra i bez njega ne bi mogla da bude održana i u saradnji sa direktorom kulturnog centra Bojanom Panaotovićem. Kao i sve dosadašnje, moje tribine i kao sve koje drže moje kolege. Pod utiskom aktuelne kinematografije prosto se nekada oživljavaju likovi iz prošlosti za koje i nismo mnogo znali, a koji se pokazuju kao vrlo intrigantni. Druga stvar, ti likovi se često u serijama ili u kinematografskim projektima prikazuju u skladu i sa onom zaista opravdanom situacijom gde umetnik ima jednu vrstu slobode da otprilike i on kreira taj lik i doda njemu nekakve osobine kako ga on vidi. Naravno, to ne isključuje da su neke elementarne stvari tačne o tom liku, ali on negde vidi taj lik na taj način. Evo jedan primer, Dobrica Ćosić kada je pisao Vreme smrti, glavni junaci su bili istorijski likovi. Kada je sreo posle tog romana ćerku, odnosno unuku Živojina Mišića, ona je rekla: gospodine Ćosiću, to što ste opisali, to nije bio moj deda. A on je njoj opet odgovorio: ja i nisam opisivao vašeg dedu autentičnog i stvarnog, nego onako kako sam ga prosto ja vidio. Kad je u pitanju princ Đorđe, tu zaista ima mnogo nedoumica, mnogo se malo zna o njemu. Prvo, ćutalo se i u vreme Karađorđevića, pogotovo od kad je on interniran u Belje, a potom u Toponicu, a u komunističkom periodu je generalno opalo interesovanje za Karađorđeviće, sem možda za kralja Aleksandra, koji je optuživan najstrašnije, da je čak i fašista, iako je bio praktično prvi čovek koji je uvideo opasnost od fašizma. Dakle, malo se znalo o njemu, a i ono što se znalo, pogotovo 90. godina, a i sad je negde u ovo vreme aktualizovano, je negde zaista između žurnalistike i nekog umetničkog i ličnog doživljaja. Dakle, ovde će biti prosto cilj da se pokuša prikazati princ Đorđe i ono što je možda najbitnije, što se ljudi pitaju: da li je on stvarno bio duševni bolesnik, da li je zaista opravdano što je on bio u Toponici 15 godina, jer on je bio pod dijagnozom, i to jako ozbiljnom dijagnozom, koju su potpisali tadašnji najeminentniji psihijatri u državi Srbiji. Dakle, 1929. godina, od nje ćemo krenuti, možemo da predstavimo situaciju u tadašnjoj državi Kraljevini Srba, Hrvata i Slovenaca, s tim da je ona već u oktobru te iste godine postala Kraljevina Jugoslavija. Na čelu države je kralj Aleksandar, koji je 6. januara 1929. godine raspustio skupštinu, raspustio sve stranke, zabranio politička okupljanja, neki bi kazali uveo diktaturu ili lični režim, i usled neslaganja u jednom parlamentu u kojem su bili i Slovenci, i Hrvati, i muslimani, sadašnji Bošnjaci, i Albanci, i Makedonci, i Srbi. Dakle, u parlamentu u kojem se desilo i ubistvo 1928. godine, naime, poslanik Puniša Račić, radikalski poslanik, je ubio Pavla Radića, ranio Stjepana Radića, prvake Hrvatske seljačke stranke. I u jednoj takvoj atmosferi kralj Aleksandar je uveo lični režim, bio je suvereno na prestolu jedne velike države kakvu do samo pre 10 godina nisu mogli sanjati ni on, ni Đorđe, ni njihov otac, stari kralj Petar. Dakle, vrhunac
i slave i moći koju je on zaista kroz svoj rad, od kada je 1914. godine postao regent, istekao. Eliminisao je svoje protivnike, mic po mic, rekao bi, i stajao je, kao što rekoh, i kao što su govorili mnogi Evropljani tada, kao poslednji pravi, eminentni monarh. Šta to znači? To znači da nije ceremonijal majstor, nego da je pravi monarh koji ima pravu vlast u svojim rukama. To je kralj Aleksandar imao. Dakle, njegova slava je bila na vrhuncu, njegova moć je bila na vrhuncu, njegova svetlost ovozemaljska je bila na vrhuncu i prosto sve bi to izgledalo i tako idealno da, na neki način, možda samo nekoliko stotina kilometara južnije, njegov rođeni brat već nekih 3 do 4 godine je bio u bolnici za duševne bolesnike u Toponici, dakle interniran na silu, pod stražom i provodio je tu svoje paklene dane, kako on govori u svojim ispovestima, istina o mome životu. Prosto kako je do toga došlo? Život piše prosto sudbine, mada ljudi kažu, kineska poslovica kaže, karakter je tvoja sudbina. Delimično se slagajući sa tim, uvek sam stava da i neka viša sila utiče i kreira živote kako nas običnih ljudi, tako i onih ljudi plave krvi, odnosno ljudi kraljevske loze. Kako je došlo do toga da dva brata rođeni u 2 godine, jedan s jedne strane bude na vrhuncu svoje slave, a drugi prosto bude na dnu u predvorju pakla, kako je on to nazivao. Nije tako počelo. Počelo je potpuno drugčije. Počelo je tako da je izgledalo da će to svakako biti jedan plodan i kreativan život za princa Đorđa. Princ Đorđe je sin kralja Petra, kasnije nazvanog oslobodilac, koji je 1858. godine posle Svetoandrejske skupštine morao zajedno sa svojim ocem Aleksandrom, sinom voždovim, Petar je unuk vožda Karađorđa, morao da izbegne iz Srbije i na presto su se vratili Obrenovići. On imao tada 14 godina i njegovo izbeglištvo će trajati do 1903. godine, dakle 45 godina će on biti po Evropi, najviše u Francuskoj, da je završio i vojnu akademiju i da je učestvovao u francusko-pruskom ratu na strani Francuske, naravno, da je to negde na neki način i vezalo Francusku u sve one političke razloge da u Prvom svetskom ratu se rame uz rame bori sa Srbima. 1883. godine on dolazi na Cetinje, gde upoznaje kneginju Zorku, najstariju ćerku knjaza Nikole, ženi se sa njom i posle samo godinu dana rađa im se ćerka Jelena. Znate kako je kod Crnogoraca, prosto ćerka je ćerka, a sin je sin. 1886. godine rađa se ćerka Milena. Naravno, slavi se i rođenje ćerke, ali 1887. godine na Cetinju se čuju kubure i puške, i to u najsnažnijoj režiji. Prosto je grmelo na Cetinju. Zašto? Zato što se rodio, dakle, 8. septembra 1887. godine, sin kralju Petru i knjeginje Zorki, dakle, princ, prestolonaslednik srbijanskog prestola i koji je dobio ime po svom pradedi, dakle, po voždu Đorđu. Ovo je prva kombinacija da su se ukrstile dve srpske dinastije i mnogi su govorili to je spoj i trebalo bi da bude spoj srbijanske ili šumadijskog junaštva i hrabrosti i crnogorske mudrosti i odmerenosti. Jer ako uzmemo te dve osobine i ta dva stava, najbolje ćemo ih videti kod Karađorđa i Njegoša. Karađorđa je simbol junaštva i herojstva, a Njegoš je simbol odmerenosti i mudrosti. A obojica zajedno su simbol Kosovskog zaveta,
može da se kaže i mita, ali nije najpravilnije, Kosovskog zaveta, dakle, onog zaveta o opredeljenju ka večnim neprolaznim vrednostima iz kojih proističu sve ove ostale, a između ostalog i Vaskrs srpske srednjovekovne države, zašto su se borili i Crnogorska dinastija i Srbijanska dinastija. Dakle, Đorđe je rođen u tom ambijentu i mnogi su govorili to je jedan najidealniji spoj i samim tim što je dobio ime Vožda, negde mu se imputirala jedna sudbina, pa čak i to je bio pokušaj anticipacije njegovog životnog puta buduće koji će biti negde sličan Voždovom putu. On je imao neke osobine na Vožda, mnogi po meni to preuveličavaju, dakle on je imao nekakve osobine Vožda, ali ipak, što bi rekli, prosto jedan je Karađorđe. Zašto je ovo bitno? On je odrastao u toj sredini, on je bio na Cetinju do 1894. godine. Kažu svi moderni psiholozi i psihijatri da se dete praktično formira do 5. 6. godine, da posle možete nešto popraviti, ali suština cele priče oko deteta je da ono najviše usvaja, dete je praktično tabula rasa, prazna tabla, ono najbolje i najviše usvaja i gotovo i da zaokruži čitav sistem vrednosti i karakterni sklop do negde 5. 6. godine. Đorđe je odrastao na Cetinju kod svoga dede, a upravo kada je on rođen, prosto je oživljena poezija Njegoševa. Na mnogim večerima na Cetinju se pevalo Prahu oca Srbije, gde kaže jer da diže narod, krsti zemlju i varvarske lance ruši, pa onda kaže ono što je jako bitno, iz mrtvije Srba dozva, kako kaže Njegoš za Karađorđa, i dunu život srpskoj duši. Znate, ta duša je 400 godina ropska duša i nije živa. Ona je nekako ili potpuno mrtva ili umrtvljena. Taj strah čini čoveka prosto neživim. I u staroj Grčkoj je bilo čovek koji nije angažovan u javnom poslu, on je rob, on nije čovek. Srbi su 400 godina bili po Turcima prinuđeni da ne odlučuju o svojoj sudbini, da ne kreiraju svoju sudbinu, a kamoli politiku. I sad se pojavljuje Karađorđe, za koga Njegoš kaže upravo zbog toga, zato što iz mrtvije Srba dozva i dunu život srpskoj duši, kaže evo tajne besmrtnika. To je za Njegoša besmrtno nešto što se dešava. On prosto vaskrsava i oživljava razbijanjem tog straha. Znate, ako ste 400 godina pod nekim, i ako vam je on gospodar, ako vam je neko samo 2 godine gospodar, šef, vama je teško da mu se suprotstavite. Vi morate da skupite hrabrosti. Ali ako ste 400 godina s generacije na generaciju, treba da se pojavi junak, jedan za kojim ćete krenuti. Naravno, mora i narod da bude spreman za to, ali ne može prosto bez tog vođe. Upravo to je bio Karađorđe i upravo u jednoj takvoj zavetnoj atmosferi je odrastao princ Đorđe. Naravno, u toj atmosferi je odrastao i princ Aleksandar, koji je rođen sledeće godine. Opet su se čule kubure i puške na Cetinju, ali ne tako kao kada je rođen princ Đorđe, jer on je prvorođeni, on je prestolonaslednik. Dakle, kad odrastete u jednom takvom ambijentu, prosto je prirodno da to ponesete i da vas to negde određuje celog života. Ima jedna stvar što je bitna, ja ću je napomenuti, a kroz predavanje ćemo još videti zašto je to tako. Đorđe je bio dečko koji je, a to se vidi iz njegovih memoara, dečko koji je jako emotivno doživljavao stvarnost oko sebe. I taj jedan emotivni moment, gde se on često veže za neke ljude, bilo kroz jednu jaku empatiju, jednu jaku emociju, koja proizvodi jaku empatiju, ili kroz jedan jak animozitet. Znači, on prosto nije ostajao ravnodušan ni prema kome.
ranog detinjstva. To je uslovilo kasnije da niko ni prema njemu nije ostajao ravnodušan. Takvo njegovo opredeljenje i takav stav sa ili empatijom ili animozitetom je i druge opredeljivalo prema njemu i to će ga pratiti celog života. Dakle, on je svu tu nauku zavetnu usvojio na jedan malo i emocionalan način. I on jeste bio, s jedne strane, kao što je govorio stari kralj Petar, a kralj Petar je govorio, Đorđe je moj izdanak Karađorđevićev, a Aleksandar, on je izdanak knjaza Nikole. Oni su govorili, Aleksandar je lukav, a Đorđe je ludo iskren. Ja bih rekao da je Đorđe stvoren za junaka, a Aleksandar da je odmeren i mudar. Obojica su imali dobre osobine. Dakle, iz jedne takve sredine porodica odlazi 1894. godine u Ženevu, gde zbog ne baš najbolje finansijske situacije sa imanjima iz kojih se izdržavao Petar, a njegov brat Arsen opet je bio gotovo potpuno propao finansijski, pa on morao da održava, dakle, praktično i svoga brata i njegovog sina koji im se pridružio, to je budući knez Pavle, koji će od 1934. do 1941. godine praktično kao prvi od tri namesnika vladati Jugoslavijom posle smrti i ubistva kralja Aleksandra. Dakle, ta jedna kolonija Jelena, Đorđe, Aleksandar i Pavle je boravila u Ženevi, gde je Đorđe išao u građansku školu i gde je posle toga, posle nekih 4-5 godina, kada je završio tu školu, otac ga odveo u Pariz. U Parizu je boravio nekoliko meseci i onda je upućen u Petrograd, u Aleksandrovsku vojnu akademiju, gde u jednom trenutku u obilasku te akademije i sam car ruski Nikolaj II. Posvetio pažnju njemu, izveo ga iz odelenja i pohvalio celu Srbiju, gde je rekao da mu je jako drago da srpski princ pohađa vojnu akademiju u Rusiji. Dakle, to je jedna atmosfera u kojoj je živeo Đorđe, koji je već sa 16 godina praktično prošao mnogo toga, video mnogo toga za jednu malu sredinu, srbijansku, a pogotovo crnogorsku. Dakle, on je bio čovek, što bi rekli, koji je video sveta. 1903. godine, kao što znamo, dinastija Obrenovića je završila, 29. maja ubijen Aleksandar Obrenović i posle raznih peripetija, posle raznih kombinacija, naravno bili su kontakti sa Petrom i pre toga, pokušava se njemu imputirati da je učestvovao sa zaverenicima, da je negde znao za to ubistvo. To sad i nije naša tema, istorija nije baš načisto sa tim i nije uspela potpuno to da dokaže, ali uglavnom bilo kako bilo, dakle, 1903. godine Đorđe na Vojnoj akademiji u Rusiji dobija samo obaveštenje da oni odlaze u Srbiju, čitava porodica, dakle, odlaze u Srbiju i on praktično postaje zvanično, kada dolaze u Srbiju, prestolonaslednik. Prestolonaslednik krune, kralj Petar se proglašava na skupštini za kralja, kune se na ustav, na ustavnu vladavinu, ustav iz 1903. godine, po modelu zaista najliberalnijeg ustava u dotadašnjoj srpskoj istoriji, možda nikad više nismo imali tako liberalan ustav, koji je 1889. godine donesen pod Obrenovićima, što je jako zanimljivo. Zašto sam rekao Đorđe, a naravno i Aleksandar, a da ne govorimo njihov otac Petar, pa njegov brat Arsen i knez Pavle, dakle ljudi koji su videli sveta, dolaze sada u jednu malu sredinu. Srbija tada ima možda oko 3-3,5 miliona stanovnika, Beograd ima oko 100.000 stanovnika, a oni su obilazili milionske gradove. I drugo, ono što je jako bitno, Đorđe je odrastao u jednoj zavetnoj paradigmi, zavetnom narativu,
da je slušao samo nešto junačko i sveto. Ako ćemo gledati u jednom književnom smislu preko Njegoša i preko Njegoševog strica, Svetog Petra Cetinskog, dakle, nešto odmereno, mudro, uzvišeno. A s druge strane, preko Karađorđa je čuo o svom narodu, on nikada nije bio u tom narodu do tada. On je čuo sve najlepše. Ali ono što svaka ljudska priroda ima, da usvoji kada vidi nešto, imate primere kada neko vidi nečiji uspeh, obogatio se, na primjer, on vidi to spoljašnje, vidi bogatstvo, ali ne vidi ono unutrašnje, onu muku, trud, ja bih rekao i žrtvu i stradanje da bi se do toga došlo. Dakle, on je imao Karađorđa u svojim mislima, u svom srcu, u svojoj glavi. On je imao junačku borbu svih Srba u Prvom srpskom ustanku i kasnije za oslobođenje. Ali taj moment žrtve i taj moment nevolja i taj moment stradanja preko kojeg se mora doći do toga, to nije imao, ali to je u prirodi čoveka, to je prosto tako. Ovo govorim zato što se kompletna porodica praktično već prvi godinu, dve dana boravka gotovo razočarala u Srbiju. Ali s druge strane i političari srpski su se razočarali pogotovo u kralja Petra. Jer kralj Petar im je bio dosta, on je već bio tada u godinama, preko 60 godina, i imao 45 godina izgnanstva, su ostavila traga u njemu, na njemu. I on je zaista živio za to da što pre, čim osposobi Đorđa, da Đorđe nasledi njega i da on prosto se na neki način povuče. To se desilo, ali ga je nasledio sticajem okolnosti Aleksandar. Dakle, ta Srbija je na neki način bila gotovo razočarenje, političke intrige koje ništa onda nisu bile drugčije nego danas, pa onda krug zaverenika, pogotovo ovih starijih zaverenika, zbog kojih Britanija nije htela da uspostavi diplomatske odnose sa Srbijom do 1906. godine, koji su praktično imali u šaci kralja Petra, i vršili su konstantan uticaj, mada su se oni zakleli kad dovedu dinastiju da će joj biti odani i da neće praviti nikakve probleme, ali znate, to su ipak Srbi. Srbi dovedu kralja da on njima služi, pogotovo ako su oni zaslužni što su ga doveli, a oni jesu bili zaslužni. Dakle, tu je kralj Petar imao velike borbe i na neki način često je izlazio iz tih borbi kao poražen, i često upravo zbog toga je postao sve više inertan. Ima još jedna stvar jako bitna, zaverenici, dakle, koji su se praktično pretvorili u jednu vrstu dvorske kamarile, su određivali politiku, to je smetalo političarima. I tu je bilo konstantnih intriga koje su na neki način trovale taj život i u dinastiji kod kralja Petra Starog izazivale zaista jedan revolt i rezignaciju, da je on praktično u jednom trenutku čak hteo i da abdicira, pa je štampa 1905. godine morala da demantuje da kralj Petar će uopšte abdicirati. Aleksandar je bio upućen u Rusiju, Đorđe je bio tu, određeni su mu učitelji, određen mu je Mihajlo Petrović Mikalas, njegov kasni dugogodišnji, u stvari do smrti, praktično Mike Alasa su oni ostali nerazdvojni prijatelji. Upućen mu je jedan Francuz koji se brinuo, Levasseur major, koji se brinuo, dakle, za to kako će biti organizovano vreme prestolonaslednika. Dakle, Đorđe upavši u tu sredinu, a prilično plahovite naravi, čovek koji, kao što sam rekao, pokušavam psihološki da ga ocrtam, doživljava stvarnost često jako emotivno, da li pozitivno, da li negativno. Ne može, kao što je mogao Aleksandar, ne može racionalno da sagleda. Emocije su mu jače od racija i često formiraju stav koji je najčešće crno-beli. A znate, u političkim finesama ne možete imati crno-beli stav. Njegovo ponašanje je zaista počelo da čudi Beograđane.
Gledajte, on je došao, otprilike to je ova varijanta kao neko iz velikog grada kad ode na selo, otprilike on je tako izgledao. Jer vidite, on je 1905. godine dobio automobil. U Srbiji još nije bilo automobila, nije bilo ni puteva za automobile, bila je kaldrma i sad na tom automobilu se, taj automobil se prosto treba voziti, ne znam, 4, 5, 10 km na čas da bi to bilo bezbedno. I Srbi nisu ni naučili da se sklanjaju od automobila, međutim, Đorđe ih je naučio. Pošto je on jurcao sa tim automobilom, koliko god je mogao, po toj kaldrmi, čak u jednom trenutku poručnik koji je bio pratilac, to upravo on opisuje u svojim memoarima, kaže on je vozio tako brzo i kada je stigao na željeni cilj, on se okrenuo, ovaj sedio nazad, on tek je onda primetio da ovoga nema, ovaj je ispao uz put, kako ga je on u nekoj krivini šta je uradio. Dakle, Beograđani su brzo naučili da se sklanjaju od automobila i brzo su shvatili šta je automobil. Drugo, on je recimo prelazio, jahao je konstantno, pa čak i noću, topčiderom, ali ono što je najzanimljivije bilo preko Mike Alasa, on je upoznao ribare, družio se sa njima, naravno, on je imao časove ozbiljne matematike, on je zavolio matematiku, čak je učestvovao u nekim projektima posle Mihajla Petrovića, dakle, jednog od naših najvećih matematičara, dakle, imao je žicu i za matematiku. Ali on je prelazio Savu na konjima, pazite, zaleđenu Savu, i pucale su sante leda. Znači, kako zagrabi, ono, taman led puca, on pobegne. I tako je on prelazio Savu, tomu je bilo očito zadovoljstvo. Pazite, na zaprepašćenje Beograđana i Beograđanki, koje su praktično vrištale uz te njegove spektakle, što sve nije na neki način odgovaralo, jel, ponašanju jednog prestolonaslednika. Da ne govorimo da dvorske ceremonije je stizao u minut do 12 ili u 12.05, ne stignuši ni da se obuče kako treba i da uopšte taj jedan dvorski ceremonijal nije mogao, jako je teško mogao da ispoštuje. Major Levase, čisto zanimljivosti, ga je toliko nervirao sa tim sa svojom tačnošću, ne znam, u 12.05 mora ovo, u 12.50 ovo, onda u 1.15 ima časova, i on je na kraju toliko bio ljut i rezigniran da je uspeo sa profesorom Mikom Alasom da napravi patent jedan, to je izmolio profesora, da kad ovaj nenajavljeno ulazi, kad ne kuca, kad otvori vrata, da mu se kofa vode, da mu se lupi po glavi. Čak je u jednom trenutku toliko bio otkačio da je majora ošamario. Major odmah otišao kod kralja Petra, poželio se, dao je ostavku. Pazite, ovo je incident već, ovo je već incidentno ponašanje. Dao je ostavku, a kralj Petar izuzetno ljut ga je kaznio s 15 dana zatvora na hlebu i vodi. Izdržao je on 15 dana, nije ni reč rekao, ali generalno svoje ponašanje trenutno je promenio, ali nije baš potpuno i nije baš dugo mogao da izdrži u nekom kalupu. Ali ima jedna stvar, sad ćemo preći malo na jedan istorijski deo. Srbija je dugo bila pod Obrenovićima još 1881. godine po konvenciji. Srbija je bila praktično ekonomski zavisna od Austro-Ugarske. Karađorđevići su važili za prorusku dinastiju, i obično se kaže kada je Petar došao da je Srbija se okrenula Rusiji. To okretanje nije tako jednostavno bilo, prvo, i ono je bilo postepeno, prvo, dakle, sva dvorska kamarila, odnosno stari zaverenici su bili zbog nemogućnosti naglog zaokretanja. Zbog toga što je Rusija daleko, Austro-Ugarska blizu, praktično opkolila Srbiju. Zbog toga što svetske sile neće, bez obzira što se tada već svrstavale u tabor, s jedne strane Rusija i Francuska, s druge strane Nemačka i Austro-Ugarska, Britanija još uvek u skladu sa svojom politikom održavanja ravnoteže snaga se nije izjašnjavala. Negde priklonit će se ona vremenom Antanti, jel, kada aspiracije Nemaca budu ogromne. Dakle, u celoj toj priči je prosto, nije se ni moglo
zaokrenuti ka Rusiji na jedan brz, na jedan način lomljenja prosto preko kolena. Zaverenici su vladali, kao što sam rekao, praktično i kraljem Petrom, i ta politika negde se nije vidilo kada će moći i kako će moći da se negde lomi u suprotnom pravcu. Prvi nagoveštaj toga će biti aneksiona kriza 1908. godine, kada su Srbi zaista bili ogorčeni na politiku Austro-Ugarske. No ono što je bitno u svoj toj priči, to su sada političke finese, to su shvatali i političari, bez obzira na intrige, oni su shvatali da trenutno politika ne može da se menja, možda može postepeno. Sve evropske sile, pa čak i Rusija je negde davala Srbiji uvek znakove, kao što će vreme aneksione krize, da Srbija ne menja svoju politiku, da se prosto čeka jedan trenutak koji će negde najverovatnije doći, da će možda Srbija moći da krene u drugom pravcu. Kao što sam rekao, dvorska kamarila imala izuzetan uticaj na sve. Svi su se i političari zazirali. Kralj Petar sam je zazirao od njih i praktično je radio gotovo šta su hteli, sem, naravno, Đorđe. Đorđe prosto nije mogao da shvati šta on tu sad treba sa njima da na neki način politički korektno, što bi danas rekli, priča. On je prosto rekao njima u jednom trenutku da, to je bilo negde 1906. godine, u jednoj svađi je rekao prosto da on zna kakvi su oni i da kad on dođe na vlast, da će on svima njima slomiti vratove. Dakle, vrlo prosto i vrlo jednostavno, i od tad potiče, i pre toga su oni njega videli kao nepodesnog, ali od tad potiče jedan animozitet oficirskog kora, ali samo tog najvišeg, prvo dakle tih starih zaverenika, a kasnije i organizacije Ujedinjenje ili Smrt ili Crna ruka, odnosno APIS-a, koji je predvodio tu organizaciju. Dakle, potiče jedan animozitet prema Đorđu, jer oni su se, gledajte, oni su se plašili da Đorđe kad dođe na vlast, da će to zaista uraditi. Da je to tako, bio je jedan slučaj, jedan oficir je izazvao, mada su bili ukinuti dvoboj, ali on je ipak izazvao Đorđe na dvoboj, smatrajući, bio je stariji od njega jedno 15 godina, ovaj je bio možda imao 18-19 godina. Smatrao je da će se ovaj uplašiti. Međutim, on je odmah prihvatio dvoboj i što više ovaj oficir je video koliko on odlučan da je krenuo, praktično da ga ubije, bez neke zadrške. I oni su videli da on negde u tom smislu jako nezgodan, ali s druge strane su govorili da je, a i političari su negde već stekli i sticali takav jedan stav da je on nepodesan za vođenje države. Ima osnove u tom stavu, ali recimo on kad piše u memoarima da su ga trovali, obično se to govori da je to i zbog toga što su mu i prikačili paranoju, ali mora se reći da su ga od 1907. do 1910. zaista pokušavali da otruju. Najverovatnije, pazite, ne može istorija skroz dokazati, ali dnevnici Velimira Vemića, Ace Blagojevića i Vladimira Tucovića, dakle, mlađih zaverenika, odnosno kasnijih pripadnika organizacije Crna ruka, govori već 1907. godine da su se sastajali i zbog nepodesnosti princa hteli da ga otruju. Čak postoje varijanti da je preko generala Petra Živkovića, koji je bio isto zaverenik 1903. godine, ali je kasnije osnovao Belu ruku kao jednu konkurenciju i jednu suprotstavljenu organizaciju Crnoj ruci zajedno u savezu sa Aleksandrom. Dakle, preko Živkovića su pokušali da uvuku i Aleksandra, dakle, u čitav taj krug. Istorija ne može dokazati Aleksandrovo učešće, ali postoje indicije da su se Živković i Aleksandar susretali i da je Aleksandar otputovao u Beč, da eventualno ako se desi nešto, da prosto niko ne može da baci sumnju na njega. Međutim, Petar Živković je otišao, napisao predlog i u Beč. To se odigrava sve negde 1907. 8. godine, 9. u te dve godine, i kažu da je izvukao od njega jedan potpis gde on praktično govori da
on učestvuje u toj organizaciji. Kada se vratio, gledajte, ovo jako oprezno moramo, ovo su memoari. Memoari su u istoriji građa koja je najproblematičnija u smislu unutrašnje kritike, kritike iskaza, jer su subjektivni, jer mogu biti ciljano napisane, ali njih nekoliko piše, znači postoje indicije, ali istorija to ne može da dokaže. Dakle, Petar Živković kada se vratio je APIS-u ponudio ono što ima, dakle, da je Aleksandar umešan u pokušaj eliminacije princa Đorđa. APIS je rekao da to njemu ne treba, međutim, posle se dosetio i tražio je to od njega, ali je Petar Živković rekao, ovo je jako bitno, Petar Živković je rekao da on to spalio, međutim, kažu mnogi da on to nije spalio, nego da on to držao pod pretnjom, pogotovo od 1918. godine, da, ako Aleksandar slučajno krene na njega, tada već praktično kralj, da će on to publikovati u stranoj štampi. Mnogi kontakte Petra Živkovića i njegov konstantno visoki položaj, čak u diktaturi 29. godine, predsednik Saveta ministara, odnosno predsednik vlade, odnosno drugi čovek iza Aleksandra. Mnogi, dakle, zasluge za taj njegov uspeh vezuju za tu njegovu mahinaciju. Ja vama ostavljam, to su indicije ozbiljnih historičara koji se zaista ograđuju, ne mogu da tvrde to, ali prosto to su neke stvari koje negde mogu da čoveku ukažu model i način kako da poveže nekakve stvari. Jer Petar Živković je bio, da sad ne pričamo o njemu, on je bio iz Negotina, iz siromašnog kraja, postao je oficir, nije on imao nikakve ekstra sposobnosti, usput pričalo se mnogo o tome da je on homoseksualac, da li je on bio, da li nije, najverovatnije jeste, ali to je onda zaista bila prosto tabu tema. Dakle, trovanja je najverovatnije pokušaja bilo usled nepogodnosti princa, znači usled realnih stvari, dakle stava da on ne može da vodi državu, ali i usled stava šta ako on dođe, šta ćemo mi onda. Ali uzmimo ovako, nije bilo trovanja. Niko nije teo da ga otruje. Ostaje jedna druga stvar koja govori da su ipak hteli da ga se oslobode. U januaru 1907. godine odjeknula bomba u kući princa i upravo u prostoriju u kojoj je on najviše borio i prostorija je potpuno bila srušena. Sreća, princ Đorđe, kralj Petar i svi su krenuli odmah da vide uplašeni, naravno. Sreća, princ upravo u tom trenutku nije boravio u toj prostoriji. Dakle, to je bio klasičan atentat. Čak i kralj ovog puta nije hteo da pređe preko toga, naredio je istragu koja, hvala Bogu, kao i svaka druga, nije ništa donela, ali je ostala činjenica da je negde pokušan atentat na princa. Aneksiona kriza će doneti jednu situaciju zbog koje, po mom mišljenju, će doći do odricanja prestola od strane princa, a ta situacija je bila sledeća. Austrija je krenula pod okriljem Nemačke, dakle, da anektira. Ona je okupirala Bosnu 1878. godine, ali sad je htela da anektira, prisajedini, prodre preko Raške u Makedoniju i izađe na Egejsko more. To bi potpuno ekonomski odseklo Srbiju, a drugo, tad je u tom zavetnom duhu, a i u jednom racionalnom duhu u skladu sa načelom narodnosti, koje je tada bilo popularno izuzetno, jer 19. vek je vek ostvarenja nacionalnih država, Bosna uvek smatrana kao srpska. I Srbi su se zbog toga pobunili. Najviše kao prestolonaslednik na mitingu u oktobru mesecu 1908. godine, dakle, na mitingu pred 20.000 ljudi na 100.000 koliko ima u Beogradu. To je otprilike kao kad bi danas bilo 200-300.000 ljudi na mitingu, jer Srbi su zaista bili ogorčeni, i političari, i svi su bili ogorčeni. Ali je princ Đorđe držao najzapaljivije govore, naravno, i spalio je austrijsku zastavu. Bez obzira na savete da prosto to ne treba, ali ja opet kažem, njemu, njegove emocije su radile. On je ili protiv Austrije ili za Austriju. On ne može da ima te prosto finese. Rusija je davala signal, a to je Srbiji ovo bilo najbitnije, da u tom trenutku i ne može da ratuje, da je takva konstalacija snaga da
Srbi moraju da ovog puta se priklone. U misiji u Rusiji su bili Nikola Pašić i prestolonaslednik Đorđe 1908. godine od praktično kraja oktobra do decembra. Primio ih je Aleksandar Izvoljski, ruski ministar spoljnih poslova, i sam car ih je primio. Car je rekao ovako privatno da se ta stvar neće rešiti bez rata, ali u principu da Srbija u ovom trenutku treba da popusti. To se i desilo. A znate kako onda rade političari? Oni jesu svi bili protiv austrijske aneksije, ali ako se ne može, politika prosto i mora tako. Ona pusti, na neki način kanališe narodno nezadovoljstvo. Pusti da se i održe mitinzi i da se javno demonstrira na svakom mestu protiv toga, ali na kraju kaže mi prosto ne možemo ovog trenutka to da uradimo. Đorđe to nije mogao da shvata. Jedino vrhunac njegovog shvatanja je bila, i vrhunac njegove taktičnosti je bila priča sa ruskim ministrom Izvoljskim, da je on rekao da je on prosto morao tako da priča na mitingu, jer Bosna je srpska zemlja, on ne može, kada sav narod ima jedan stav, on prosto ne može da menja stav i on ne može suprotno da ide od naroda. Znači, on je time pokušao da objasni da je on upravo zbog tog mitinga narodnog nezadovoljstva pričao tako, ali da on shvata celu prosto političku situaciju. Austro-ugarskom poslaniku Forgašu je takođe rekao, i to je još jedan, to je vrhunac njegovog takta, to je daleko od taktičnosti, ali to je vrhunac njegovog takta kada on kaže, ne, ja ne mislim da Srbija treba da ratuje protiv Austro-ugarske, Srbija je miš, Austro-ugarska je slon. Prosto on tu pokušava, dakle, da se pokaže kao taktičan. Međutim, već kraj 1908. godine, i to je jedan jako značajan događaj, na prijemu koji je organizovan povodom u ruskom poslanstvu, povodom proslave, odnosno rođendana ruskog cara, Đorđe je došao i u jednom žučnom razgovoru je rekao prvo ruskom poslaniku, pazite, pred više ljudi, je rekao da je njegov car lažov, pošto je obećao njemu, Đorđu, da će braniti Srbiju, da neće dozvoliti aneksiju, a austro-ugarskom poslaniku rekao da im je car lopov i lupež zato što uzima tuđe zemlje. Taj slučaj je zaista negde prelio i, pazite, dao osnova onima koji su tražili na neki način načine da on siđe sa prestola, pazite, odnosno da se odrekne prestolonasledstva. Pošto, pazite, u Ustavu nije postojala kategorija, nije se mogao odreći prestolonasledstva, nije se mogao on sam prinuditi na to, nego je mogao samo svojom dobrom voljom. Znači, trebalo je da se stekne situacija iz koje on prosto nema izlaza. I oni su je zaista tražili, pogotovo posle negde ovog incidenta, ali su je dobili već ubrzo, pošto je sluga njegov, Stevan Kolaković, dakle, kad se on vratio sa jednog jahanja, sa vojnih manevara, tražio je od sluge da mu jedno pismo, pitao ga da li jedno pismo dostavio jednoj devojci, ovaj rekao da nije, da tog pisma nije ni bilo. Đorđe ga u ljutini udario, a ovaj, pošto je već bio bolestan, 2 kile je imao i podlegao je tim povredama. Posle su zaista lekari rekli da on bio bolestan, da negde je taj udarac uticao, ali da je on jako bio bolestan, da negde, da ne govorimo o nameri, tu nema nikakve namere kod princa da praktično ubio čoveka. Ali to je bilo negde dovoljno da se izvrši jedan snažan pritisak uz, pazite, konstataciju da je Stevan Kolaković, ispostavilo se, bio austrijski državljanin. Zanimljive stvari. Pisma nije bilo koje on ostavio. A još jedna stvar jako zanimljiva. Francuski poslanik je izveštavao da je princ Đorđe okružen austrijskim špijunima, da ga prate u korak. Znači, gledajte, to je iza jednog zdravog, potpuno stabilnog čoveka, jedan snažan pritisak. Za jednog čoveka koji ima snažne emocije, to je jedna situacija gde on zaista može u nekim trenucima da se
psihološki zaljulja. I on je bio konstantno u toj jednoj situaciji i on je shvatajući to sve i nemoguće da izdrži pogotovo štampu koja je počinjala svašta da priča o njemu. Bilo je oni koji su ga branili, ali bilo je oni koji su izmišljali svakakve stvari, pa i te da je homoseksualac, da je, ne znam, homoseksualnoj vezi sa Mikom Alasom, da, mislim, bilo je tu svakakvih gadosti koje se pričalo o njemu i on prosto nije to sve mogao da izdrži, a budući zaista u duši častan, on je rekao praktično da se odriče prestola u korist svog brata Aleksandra. Ima još jedna zanimljiva stvar. Skupština nije objavila, vlada Srbije nije objavila zvanično saopštenje, čekala je 10 dana da objavi zvanično saopštenje da posledica smrti Kolakovića, za smrt Kolakovića nije ključan udarac, nego ključna je njegova bolest. Što je negde bilo i tekako oslobađajuće za Đorđa. Dotle tih 10 dana je pritisak štampe bio ogroman. To se objašnjava i uticajem oficira zaverenika i uticajem određenih političara koji su to odradili upravo u cilju pritiska da se Đorđe odrekne prestola. On se i odrekao prestola, odrekao se, odnosno, prava na prestolonasleđe, s tim da ga je zaista Petar otac molio, jer, gledajte, Petar je njega zaista, on je njegov bio prvenac, on je u njega polagao sve nade, on je zaista želeo da postane prestolonaslednik, nekoliko sati su pričali, međutim, na Krunskom savetu koji je bio, Đorđe ostao kategoričan i odrekao se prestola u korist svog brata Aleksandra. To je sada praktično jedan lom u životu Đorđa, jer pazite, kada ste prosto rođeni i kada imate određene privilegije i kada svi očekuju da ćete biti na određenom mestu, pa znate, na mnogo niže, kad neko bude neki sitni direktor pa prestane da bude direktor, jako mu je nezgodno posle. Mislim, i psihološki je to teško izdržati. Drugčiji odnos ljudi je prema vama. Niste više bitni, niste više važni. Šta više, onda vam često ljudi kažu ono što stvarno misle o vama, a nisu vam govorili dok ste bili na nekom položaju. Đorđe se odjednom susreo sa nekim takvim stvarima, a moramo reći ipak psihički zbog svega toga, pomalo i labilan, je, dakle, bio sklon uticajima drugih. I upravo on počinje kampanju, krajem 1909. on počinje da izjavljuje da se kaje zbog toga što se odrekao prestola. 1910. godine on tu kampanju nastavlja, ali na neki način upravo tada je u proceduri dvorski statut koji će 1911. biti gotov, gde će biti određena pravila ponašanja i monarha i svih ostalih članova kraljevskog doma. Dakle, kralj Petar, kasnije će to Aleksandar biti, starešina dvora, dvorske kuće, dvorskog doma, princ Arsen, brat kralja Petra, knez Pavle, brat od strica Đorđev i Aleksandrov, i Đorđe, Aleksandar i Jelena. Tu će Đorđe imati veliki problem, ali on prosto neće više ni hteti ni moći i često će on praktično ignorisati obaveze koje njemu sada kao kraljeviću, bez prava na prestolonasleđe, dakle, bez onoga što je već imao i na šta je naučio i tretiranja od strane drugih na koja on već bio navikao. Sve on to kao mlad nije ni shvatio kada je to sve uradio, kada se odrekao prestola, sa kojim će se susretati problemima. On je morao kao prestolonaslednik, pazite, iz ovoga ključne stvari proizilaze. Jer Srbi su se odmah podelili, on kada kreće na neki način, samo daje najavu. Nije on zvanično tražio da mu se vrati presto, ali on kada kreće, kada samo postoji najava, kada neko može samo da pusti neku vest namerno, da on želi da se kaje, da želi da se vrati i tako dalje, odmah se Srbi dele, odmah se polarizuje društvo, odmah to neki koriste da bi oslabili trenutnu vladu, da bi oslabili kralja Petra, kasnije kralja Aleksandra. To su neke stvari koje Đorđe nije znao i nije hteo ili nije mogao da shvati do kraja života, da on nije običan čovek, da on ne može da se ponaša kako hoće, da je on određene privilegije izgubio, ali su mu ostale te koje su mu ostale i da je morao kralja Petra, a kasnije i svog kralja
Aleksandra, dakle, da sluša kao starešinu kraljevskog doma, kao monarha, jer on se odrekao u korist njegovu. Nije on to prosto mogao da shvati i na neki način ta njegova plahovitost je dolazila sve više do izdržaja, ali imao je jednu osobinu jako zanimljivu. On je zaista bio emotivan, ali kao da za strah nije znao. Ta emocija njemu bila nepoznata. Bio je spreman ono što praktično niko drugi nije bio spreman i to će se pokazati već 1912. godine. On je, vidite, već tada bio zanimljiv, on piše u svojim memoarima, on je tada bio u Ženevi na jednoj klinici na oporavku, gde je bio i jedan psihijatar da ga pregleda. A psihijatar je bio zato što je on, kako piše u memoarima, evo ja ga citiram, popio je veću količinu lekova, on kaže slučajno. Ostavimo sad, nemamo nekih drugih svedočanstava, on je tako rekao, ali je bio između ostalog, između drugih doktora, bio je psihijatar koji je negde ustanovio nekakve sitne devijacije. Gledajte, bilo ko od nas da ode, nešto će mu biti ustanovljeno, mislim, tako da nije to ništa naročito. Ali je to lečenje prekinuto jer je izbio Balkanski rat i on je došao, jer je on po jednoj formaciji trebao da bude komandant jednih od armija. Ili eventualno da mu se da komanda na nekom divizijom ili nekom ozbiljnijom vojnom formacijom, što bi njemu bila nekakva satisfakcija. Međutim, on je ostao bez rasporeda. Aleksandar nije teo da ga uvrsti u raspored, kralj Petar je ostao nem na njegove molbe, a oficiri crnorukci su podgrevali priču da je on neuračunljiv i da prosto njemu se ne sme dati komanda. Bio je jako ljut, ali pazite, ovo je jako bitno. Od političara tadašnjih, u ratovima 1912. do 1918. retko ko je bio u ratu. Vidite koliko su Karađorđevići, ne samo što su oni dinastija, ne samo što su oni prvi ljudi u Srbiji, ne samo što su oni kraljevi, prinčevi i tako dalje, nego su oni zaista patriote, oni su zaista odnegovani u patriotskom duhu. Đorđu nije bio crnji moment u životu, nego u onom trenutku kada mu je Aleksandar 1912. rekao, ti nemaš ratni raspored, ti ne moraš, kaže, što bi ti ratovao, može, idi, radi po Francuskoj, što god hoćeš. To je njemu najgora kazna bila. S druge strane, sin Nikole Pašića, Radomir Pašić, nije mu palo na pamet da ide na front, poznati liferant koji je praktično svo vreme proveo po Evropi, u Parizu i tako dalje. Sad pogledajte kako je odnegovan ovaj, a pogledajte kako je odnegovan onaj. Znači, Đorđu je bilo najgore, došao rat, i to zavetni rat za oslobođenje Kosova, i njemu neko ne da ide u rat, i on ode kao običan vojnik u armiju Vojvode Stepe, prijavljuje se i dobija orden, Karađorđevu zvezdu, dobija orden, pazite, to kao običan vojnik. Čak 1914. godine, opet kada je počeo Prvi svetski rat, on opet ostaje bez rasporeda, sada je Aleksandar već regent. Kralj Petar Stari se povukao, Aleksandar je regent i vrši suvereno vlast, on mu ne da raspored. Ali Đorđe opet ide i na Mačkom kamenu u vrlo složenim bitkama na Drini, on u jednom jurišu praktično biva ranjavan, gde dobija orden kao običan vojnik, samo 118 vojnika, pazite, od 400.000 vojske koliko je imala Srbija, 118 vojnika dobija orden Karađorđeve zvezde sa mačevima trećeg reda. Mislim, hoću da kažem koliko je on bio hrabar, izvršio juriš u jednom, čak su mu neki prigovarali da je to juriš neracionalan. Ja mislim da su u pravu i jedni i drugi koji kažu da je juriš junački i da je neracionalan. To je nekako spoj kod njega bio. Neke iracionalnosti i junaštva. I pazite, po tome je jako bitno. Moramo, ovo mislim da je jako bitno, moramo da ga razdvojimo ipak od Karađorđa. Karađorđe je bio odmeren i potpuno politički stabilan i jak. Obrenovićevska istoriografija je napravila od njega neku vrstu jataganlije, koji je samo znao da maše mačem i da ubija. Karađorđe, kogod ga dobro prouči, vidi
da je imao i taktiku i odmerenost i politička shvatanja, što kaže naš, rekao bi, najbolji istoričar Radovan Samardžić. Dakle, sve ljude je primao iz Evrope velike, sve učene ljude, pre svega Dositeja Obradovića, sve je znao da i sluša, ali je ostajao nekako neprikosnoven. Sama njegova pojava, sam njegov stav, samo njegov prisustvo je odavalo da vi kad ga vidite kažete to je vođa. I to je Njegoš Osetio u Gorskom vencu opisao. Dakle, Karađorđe je prosto bio takav, Đorđe je imao nešto od toga, ali daleko od toga da možemo reći da je on bio potpuno kao Karađorđe, to bi negde bila greška. Kad kralj Petar kaže da on imao njegovu krv, Karađorđevićevsku, on je u pravu. Aleksandar je više povukao na tu odmerenost i mudrost. Jer upravo, pazite, on je govorio da će crnorukcima slomiti vratove, ali to je sve uradio Aleksandar na Solunskom procesu 1917. godine, kada su oni počeli sve više da stiču ugled u vojsci i kada zbog toga, pazite, oni su bili revolucionarna organizacija, po shvatanjima konzervativna, nisu bili neka komunistička, levičarska, konzervativna, desničarska, ali revolucionarna u metodama. I upravo to je ono što je Aleksandar znao kad ta će ga ugroziti. Koliko god taj Solunski proces, da ne ulazimo sad u njega, koliko on pravno validan, on je negde, da li jeste, da li nije, on je politički najverovatnije bio neophodan Aleksandru. Jer u kombinaciji Pašića, jednog ozbiljnog političara i ozbiljnog integranta, dakle, crnorukaca jako moćnih u vojsci, Aleksandar je morao da bira, on se oslobodio prvo jednih, pa onda drugih. Tada će mu zanimljivo doći Đorđe, jer oni su preko Đorđa pokušavali hvaleći njegove, sad su se jednom vratili na stranu Đorđa, hvaleći njegove uspehe, dakle, oni su pokušali da krnje ugled Aleksandrov. I Đorđe će pokušati da moli za njih, međutim, Aleksandar je ostao nepokolebljiv. Aleksandar je bio poznat po tome, veliki vladar, izuzetna ličnost, bio poznat po tome što je lomio nekoliko puta, ali kada slomi, više nije se vraćao. To i Đorđe osetio kada je slomio konačno da ode u Toponicu. Završit ću još 50 minuta, pa ćemo onda možda kroz pitanje ako vas nešto više zanima. Uglavnom, posle Prvog svetskog rata, pogotovo kada je 1921. godine kralj Petar umro, kada je Aleksandar je apsolutno već i krunisan, rukopoložen od strane crkve za kralja, to je prosto priča za Đorđa bila završena oko prestolonasledstva, on je samo tražio da se reguliše njegova apanaža, i zbog toga je dizao i političke tenzije, da se reguliše njegova apanaža, da se odredi njegov status u dvoru i da se pravilno rasporedi očeva imovina. Naravno, Aleksandar ga je tu u nekim stvarima ignorisao i često nije imao takta i razumevanja za brata, što su opet koristili neki drugi i pogotovo političke partije koje su Đorđa iskorišćavale. To on često i kaže, ja sam u Pašićevim rukama bio bilijarska kugla koja je udarala na Aleksandra. Koliko god da nije volio Aleksandra kasnije, on je shvatio da je negde on bio korišćen u tim političkim igrama. Čak je bilo priče da budući ministar spoljnih poslova Mađarske će pokušati da prizna Đorđa za kralja, čime njega Đorđe ne zanima, nego čime želi da izazove građanski rat u Jugoslaviji, a Mađarska je pripadala revizionističkim silama koje su želele da naprave reviziju granica posle Prvog svetskog rata i da slome Versajski sistem, ali je Italija koja je imala problem u Dalmaciji, dakle, konflikt sa Jugoslavijom tokom čitavog trajanja kraljevine Jugoslavije, je mogla zbog toga, pogotovo kad je Mussolini došao na vlast 1922. godine, da uđe u rat sa Jugoslavijom. Dakle, u svoj toj situaciji konflikta, vi ako pravite, ako polarizujete društvo, ako na bilo koji način dižete tenzija, čak je bilo u jednom trenutku priča, jedan poslanik Hrvatske seljačke stranke je rekao da, pošto su oni bili republikanci, da će od Jugoslavije napraviti federaciju i da će izvestovati da Đorđe bude predsednik te republike. Aleksandar je obećao od svoje apanaže, odnosno od svog civilnog prihoda, da će njemu davati 600.000 dinara. Đorđe je bio u pravu, što bi mi davao od svoga? Ja kao kraljević, kao princ, imam pravo
na neki način da imam određena sredstva koja zahteva moj položaj, jer ja da bi bio na položaju i da bi ga dostojno reprezentovao, ja moram imati određena sredstva, ne mogu da se oblačim, mislim, ne znam sad da ne govorim neke banalnosti, moram imati sve ono što mi je potrebno. U tom nekom smislu kralj prosto nije imao razumevanja i na neki način je i on imao animozitet. Bojao se prvo Đorđa jedno vreme da hoće da se vrati na presto, a posle toga je negde se bojao da on negde ne bude iskorišten i na neki način udari na kralja. Kažu još neki da je kralj bio jako surenjiv, da je trpio neke stvari, kao što sam rekao malo pre, ali kad preseče, onda je bio, znao da bude nemilosrdan. To je valjda za političara, za onog koji vlada državom negde i normalno. Krajem 24. godine, i tu je bila kulminacija, tu je bio praktično kralj. Kraj jedne priče koji je na kraju Aleksandra doveo da dođe do tog stava do koje je došao. Dakle, Đorđe je štampao moje zapise, jednu brošuru, gde on praktično iznosi sve šta se dešavalo na dvoru, iznosi, naravno, u svojoj verziji, iznosi sve ono gde ga je oštetio kralj Aleksandar i iznosi tu mnoge stvari koje su u toj jednoj međunarodnoj situaciji teške i koje su nepovoljne za dinastiju i nepovoljne za državu. Kralj je tu slomio i već je tada odlučeno praktično da se princ Đorđe internira, on to još nije znao, on se spremao za put u Pariz, ali je već zasedila i Skupština i Krunski savet i Nikola Pašić, koji je često znao da bi se zadržao na vlasti, da intrigira kod Đorđa, da ga okuraže, a onda Aleksandru predlaže najstrašnije mere za Đorđa. Dakle, sve to kada je završeno, konačna odluka je pala da usled duševnog rastrojstva se princ Đorđe, dakle, internira u dvorac Belje, gde je bio od 25. do 26. godine, i onda se prebacio u Toponicu u Nišu, gde je bio do 41. godine. Ovde moram da kažem još dve stvari. Prvi izveštaj psihijatara je bio da je on opčinjen manijom gonjenja, da on ima određene probleme, da je šizoidnog karaktera, ali da nije ne duševno bolestan, nego da su to neki problemi koje da ima običan čovek ne bi se ni primetilo. Ima takvih ljudi koliko hoćete. Dakle, taj prvi izveštaj je daleko od onog izveštaja koji će posle 10 dana biti, pošto s prvim kralj Aleksandar nije bio zadovoljan. Drugi izveštaj je govorio nedvosmisleno o šizofreniji princa Đorđa, gde on ne može sam da se brine o sebi, gde je potrebna internacija radi daljeg lečenja. Upravo to je odredilo njegovih 16 godina. Tada je došao u Toponicu 27. godine. Tu je već došao princ Uroš Jekić, psihijatar koji je praktično živio do 1980. godine, bio je profesor na fakultetu vrlo dugo, tada je bio mlad i on je bio svedok, pošto je pričao sa Đorđem. Njega su pitali da li je, to je sve zanimalo i posle, da li je Đorđe bio stvarno lud. On kaže, ma kakvi lud, to je njegov bio odgovor. On je imao političku dijagnozu, to je suština priče. Dakle, njegova dijagnoza je bila politička, on je zaista tu patio, tu je zaista jedna stravična nepravda nanesena, gde, ja moram da kažem, s jedne strane možemo da kažemo, niko nije kriv, kao što kaže Dostojevski, možemo s druge strane da kažemo, svi su krivi za sve. Niko nije kriv, zašto? Zato što vršeći svoju dužnost vi nekada dođete u situacije, i to nije prvi put u istoriji, da odradite takve neke stvari. Ko to ne može da odradi, ne može da se bavi politikom. Nema sentimenta. Kraljeva procena da li je bila dobra, da li nije bila dobra, ona je bila takva. Ja ne ulazim sada da li je kralj to uradio sa slašću ili je žalio. Moje mišljenje je da je kralj bio pragmata i da na kraju i nije žalio, jer on se tada je oženio, dobio je decu i tako dalje. Dakle, to je neka druga stvar. Druga stvar su emocije i druga stvar su osjećanja. Ali u jednom trenutku, dakle, on prosto nije mogao to da uradi. Druga stvar, Đorđe kada priča, pogotovo kada priča o stazi patnje Via Dolores, jedna knjiga je napisana na tu temu, dakle, to je
jedna kružna staza oko paviljona u Toponici, gde je on samo smeo da šeta. I kada priča o svojim doživljajima tamo, vi zaista steknete utisak i zaista zavapite prosto za pravdu jednom takvom čoveku koji je strpan u jedan zatvor, interniran sa rešetkama, gde kad ga je jednom zub zabolio, on se ponadao da će ga odvesti do Niša bar, do grada, on je u stvari video sutradan, dali su mu leka, sutradan je video, dolaze majstori, instaliraju i ugrađuju zubnu ordinaciju, upravo u taj paviljon, dakle u tu vilu, dakle nema izlaska. Mislim, kad to pročitate, kad to vidite, a čovek realno nije lud, narodski rečeno, ja sam namerno čitavu priču ispričao da bi rekao, narodski rečeno, on je bio lud ko struja, jel? Ali psihološki gledano, on, iako je imao zbog takvog života, a bio je osetljiv, bio je sklon tome, kao što je neko sklon prehladi, pa ako se ne čuva, prehladit će se, jel? On je zbog takvog života imao nekakve smetnje, ali je to daleko, pazite, od bilo kakvog ozbiljnog duševnog obolenja. Kriviti kralja Aleksandra ne možemo, saosećati sa Đorđetom možemo. Druga stvar, da je on zaista bio normalan, govori to 1941. godine kada su došli Nemci, oni su ga oslobodili. Zanimljivo, kada je krenulo 1941. iz Toponice, došla je jedna pratnja sa žandarima i krenuli su, i on kaže u svojim memoarima, samo negde nek idem, nije mi više bitno ni gde idem, samo da idem odavde. Nije znao gde ide. Ali su Karađorđevići, kada su napuštali Srbiju, oni su hteli da i njega povedu, dakle, mladi kralj Petar, međutim, Nemci su bili brži, pa su stigli pre u Pljevalj i praktično su zarobili princa, odveli su ga u Beograd. Izaslanih Firerov, Hitlerov, je pričao sa njim, specijalno, je došao da priča s njim. Nije Đorđe nikada govorio šta se tu pričalo. Nema istorijsku potvrdu, ali je odomaćeno da se kaže da on njemu tada nudio da ovaj postane kralj Srbije u novoj Evropi koju je tada Hitler stvarao, on je nazivao novoj i tako dalje. Đorđe je to odbio, apsolutno, nije hteo da priča. Krajem te godine, 1941. kada je Nemačka objavila rat Americi, on je dobio, kada je američka ambasada odlazila, on je dobio od američke ambasade Cadillac, tako da opet vozio kola po Beogradu, ali sada potpuno već drugi čovek, on tada ima 54 godine, kada su komunisti došli, nisu ga dirali, čak su mu vratili posle taj automobil, on je njima dao automobil, ali su mu komunisti vratili taj automobil i njegova žena s kojom se oženio 47. godine, Radmila Radonjić iz plemena Njeguša, on je imao tada 60 godina, ona 40, dakle, ona priča, ona daje nekakve priče o njemu posle rata, bili su 59. godine u Parizu, naravno živjeli su skromnije, ali su imali auto. Jedan deo imanja su im komunisti sačuvali, dakle, na Dedinju jedna vila je ostala da je on živeo, skromnije, ali nije bilo više onih intriga, onih svih ljudi i one šanse da je on mogao da bude prestolonaslednik, pa se sve to uznemireno, emotivno u njemu smirilo, drugo stekao je određene godine i da nije bio nimalo lud, govore slučajni, a ja sam, nije me mrzilo spremajući se za ovu temu, da po raznim forumima pogledam i time ću završiti, dakle još par rečenica samo, na mnogim forumima da pogledam, a i da se raspitam. Jer gledajte, Beograđani su znali, kasnije se to nije znalo, ali 50. godina su Beograđani znali za princa Đorđa, da je bio interniran i tako dalje, i teli su pogotovo mlađi, pošto su čuli su da je on lud, pa kad ga vide, onda su ga gledali i zato što je princ, i zato što narod hoće da vidi da li je neko ipak, ono, jel, skroz normalno, ali kaže ovako jednodušno, kaže, vidjeli su ga i kako kolima ide sa ženom, vidjeli su ga i u tramvaju i na pijaci. Kaže, bio je jedna markantna pojava,
čovjek koji je prošao čitav svet, znate, Beograd i Beograd sa milion stanovnika je za njega provincija. Čovjek koji je prošao čitav svet, kaže, takav je pogled imao, pogotovo kad ga neko znatiželjno pogleda, kaže, tako ošacuje pogledom, tako pogleda da čovjek shvati da ne treba da ga gleda. Takva je bio pojava. Takva, markantna, jaka, snažna. I to je došlo negde do izražaja, možda tek u starijim godinama, kada je ta njegova ličnost, naravno ne šizofrena, ali možda pomalo rascepljena, negde se integrisala. Negde konačno, kao da je sve leglo i stalo na svoje. Nadživao je svoga brata, kralj Aleksandar je zaista mučenički poginuo 34. godine. Knez Pavle, koji je najgore govorio o princu Đorđu, a princ Đorđe kada je 34. čuo da, posle smrti kralja Aleksandra, da princ Pavle će postati namesnik, je rekao, pa sad nema, tek sad nema šanse da budem oslobođen, bio je potpuno u pravu. Dakle, on će nadživeti Aleksandra, nadživeće Jelenu, svoju sestru koja je umrla u Nici 1962. godine. Inače, ona je molila Aleksandra da pusti Đorđa. Međutim, Aleksandar je ostao nepokolebljiv. Naglašavam, ne treba ga kriviti. U stvari, ostavljam vama na procenu i na sud. Dakle, 1962. godine ona umrla. Praktično su svi Karađorđevići otišli, on nije održavao kontakt, kada se oženio po dvorskim pravilima, on kada se ženio trebao se javiti kralju Petru II. Da ga pita da li može da se oženi, to je po protokolu dvorskom. Naravno, on to nije radio ni sa svojim ocem, ni sa svojim bratom, kamoli sa svojim sinovcem. On se oženio građanskim brakom i kaže Radmila, njegova supruga, da, mislim što se tiče ludila, čuj, pa ona je njega volela, čak i da je imao nešto, ne bi ona to tako doživjela, ali ne bi ona uopšte stupila u kontakt, ona je 20 godina mlađa bila od njega. Kaže da su živjeli zaista jedan lep život i da negde je on imao vojnički raspored. Tačno se znalo kad se šta radi, kad se ide u šetnju, kad se ruča, kad se prosto jedan disciplinovan život. Još samo nekoliko rečenica i završit ću, 3-4. Ima jedna stvar, sad neću sa psihološkog, sa duhovnog aspekta. Đorđe je, po mom mišljenju, imao jednu vrstu gordosti. Gordost, kažu duhovnici najveći, da se deli, imaju dve vrste gordosti. Jedna koja je prva, koja je pre svih grehova, i stomak ugađanja, i bluda, i gneva, i uninija, i tako dalje, i gordost poslednja. Kaže, ta poslednja udara samo one savršene, kad savladaju sve ostale strasti. I o njoj ne možemo ni da znamo, nismo savršeni. Ali ova prva gordost, ona udara početnike. I ona se manifestuje kroz, to možete da pročitate u svim knjigama svetih otaca crkve, ona se manifestuje kroz grubo ponašanje, kroz netaktičnost, kroz grub govor, kroz jake efekte, refleksije, pa čak i agresiju i tako dalje. Ona prati jedan tip čoveka koji nije baš potpuno zreo, negde je zastao u nekom razvoju, sad govorim psihološki gledano, i oni daju lek za to. Proučavajući Đorđa i sa psihijatrijskog aspekta, koliko ja mogu, i sa duhovnog aspekta, možda sam ovde naišao na najbolji lek. Oni kažu da se ta vrsta gordosti leči dvema stvarima. Kaže, onu gordost koja udara savršena, ona može, nju samo Bog leči, čovek ne može. Ali kaže, ovu može čovek, kaže, s dve stvari. Prva stvar je surovo počinjavanje. Znači, da se taj čovek surovo počinjava. Đorđe to nije radio. On je baš radio suprotno. I druga stvar, kaže, koja leči tu gordost, to su nepovoljne životne okolnosti. Znači, neugledan život. I to ćete vidjeti često. Da čovek tek kada negde padne, kada
nije više bitan, da se eliminišu svi oni uticaji i uzroci koji mu hrane ego i koji, taj, kako bi mladi rekli, taj jedan oslobađa ga jednog tripa i umišljaja da je bitan, da je on neko i nešto i tako dalje. Kod Đorđa je to surovo odrađeno, to naravno Aleksandar nije uopšte u vidu kada ga je stavio u toponicu, ali mislim da je to odigralo jedan snažan i da je to bilo jedan snažan faktor koji je negde njega tih 15 godina surovih, nepotrebnih, ali ga je negde potpuno smirio. Potpuno ga je, potpuno, ja imam, ja sad prosto pričam ono kako ja doživljavam, naravno dozvoljavam da vi imate i drugčije mišljenje. Prosto mu je integrisalo to ličnost, koliko god se on bunio protiv toga, naravno, ko se ne bi bunio, ko bi to izdržao uopšte, pogotovo zato što je nepravedno. Ali to mu je nekako negde potpuno integrisalo ličnost. Potpuno on posle, kad vidite njega, on je nekako ipak, ne može se reći potpuno drugi, ali ipak drugi čovek. Ipak je to Đorđe koji je preživao još od 41. dakle, kada je izašao do 72. godine, dakle, još 31. godinu je on živao, dakle, on je živao dva života svoga brata kralja. Ako govorimo o sudbini teškoj Đorđevo, jeste, teška je, ali teška je i Aleksandrova. Aleksandar je umrao u 46. godini. Jeste, imao je državu kao car Dušan, imao je slavu kao car Dušan, ali svega je to koštalo. Đorđe je imao sve suprotno, ali s druge strane imao je život, pogotovo poslednjih 20-25 godina, ipak uravnotežen, kada je njegova ličnost negde postala celovita, integralna. Znate, ona stara reč, slovenska kaže isceljenje, mi bi rekli izlečio se. Isceljenje, šta znači? Znači da je čovjek bio dezintegrisan i sad je uceljen, sad je ceo postao. Kod duševnih obolenja jeste taj faktor negde podele ličnosti. Naravno, opet ponavljam, to nije šizofrenija bila. Bilo kako bilo, hoću samo da kažem, i time zaista završavam, relativno je ko je srećan, ko je nesrećan. Konac delo krasi, a negde svi ćemo se pojaviti jednog dana na sudu Božijem, ja sam duboko uveren, i tada ćemo videti ko je zaista bio sretan i ko je sretan, a ko nije. Hvala vam.